세련이야. 행복하네요. Kakva si ponedila, jesi to plakala ti ili? Ma. Koja si ti, džiberka? Da. Kada si češ šabanka? Sada ću ti izbacim krevet napolje. Šabanka. Šabanka je. Kada si ovaj crveni zubi od karmina čisto. A skoro babica. Babe, što je tako liči ovako na cicu. Ovo? Ne. Bolje da liči na nešto nego da ne liči ni na što. Idemo u terasu. Boja kose je dobra. Ona je jedinstvena. Tako je, Dula. Je moguće meni uliko zapušen nos? Svašta šta me ljudi bi kod zapušen. Meni zapušen nos. I da, milion takve situacije je bilo, milion. Da. Ne mogu više ni da se setim. Napušti se. Napušti se emocije. Da, neka mu je pisala na telefon. Na face, lažem, na face. Sad za novu godinu, kao. Drago mi je što... Žao mi je što si tako sinoć brzo otišao. I onda on meni krenuo priču, kao to je bilo u klubu, to je sestra, uvijek je neka sestra od nekoga. Tako je bilo za onu ribu, isto sestra od mog druga, pa je na kraju slao da hoće da je svašta radi. Kao to je nešto, kao bilo neku priču. Ja sam bio u klubu, pa sam išao u drugi klub, pa kad je pevao, pa kao za novu godinu u Zagrebu, to je bila neka Hrvatica. A ona njemu poslala, mislim, onako baš, mislim, mi izgledalo, mislim, neću grešim dušu, ali mi izgledalo... Osjetila sam da nije uopšte kako mi on priča. A ja nisam ni malo ljubomorna, niti paranoična, niti bilo šta. Tačno znam kakav je on, kako on odgovara na poruke, kako... Ali nemoš to da se vas pita, ni ti, ni on u vezi, ili ima, da kažeš, istrajnosti, i želja da nešto uspe ili nema, i nema tu korekcije, nema tu dresure. Ne postoji mogućnost, vidiš kako analicimo da se gleda sve vreme i uživa u svojoj lepoti. Mislim kao, ljubav sam ona ljubavit, ljubav nisam kao progovorila. Pavala sam kao u kinom krevetu. Dok je ona bila preko, kao, on je varao sa mnom, kao, predstavio me kao drugaricu, upoznala sam me kao nekako vrčan. Pa gdje ti kaže Duško jednu stvar? Muškarci su svinje. I ja sam takva svinja bio. Tako da s te strane, ja ne opravdavam njega. A koliko je to tačno? Ali, ako je tačno, što ti kažem, nezrele godine, pogotovo kod muškarca koji je hiperseksualan, su jako rizična tema i dešava se svašta. Ne, ja sad tu stojim. Što je on meni uradio, ja sam i dalje cool prema njemu. Ja budem li saznala da je zaista tačno, da je neko spavao u mom krevetu, da je bio neko u mom stanju. Kunem ti se, naći ću ga, zabit ću ga, nije mi problem da ga nađem, da znam da živi i isto sam gradu, zadavit ću ga, kunem ti se. Budem saznala da je to tačno. To mi je najbolnija tačka. To mi je najbolnija tačka. Da je neko spavao u mom krevetu. A što, tako šta dokazuješ? Dokazuješ samo da si slaba i da ti... Jeste, boli me ura, ne zanima me. Malo bre, otpiši to. Kako nastaješ jednu stvar? Ja kad mi je pukao brak, znaš šta sam uradio? Doletio sam iz Moskve na 10 dana... Uči njemu, vraćam mu. Saslušaj mi. Posle 5 dana sam uzao povratno. A 4. dan sam bio kod jednog mog prijatelja, koji je godište mog oca i starih godina dana, inače je doktor. Došao sam, ti si sad malo dete kakav sam ja bio. I pričamo šta i kako, a on kaže, o sve me saslušao lepo i kaže, izvim da ti pitam nešto, sad ovaj... Znači, da vidim se slušat će kada, da isto što ti ja pričam. Da nestaneš, sad da umreš. Da li će umreti tvoja tata, tvoj tata, tvoja mama, Andrijana, Marijana, Tatjana, Dušan, a tek na kraju moja bivša žena. Ja ovako gledam, ja van sebe, a on kaže, konju, niko umreti neće za to. Zaboravi da ikog imaš, idi svojim putem. To je teško bilo shvatiti, ja ti kažem, kad shvatiš, ne moraš ti da budeš nečovjek prema nekom s kim si proveo život. Ali shvatiš da ti si... Nema potrebno da se vraća na to. A jok šta da se vraća? Naravno. Ajde da se drogiramo, da nam oči sjaje. Da, ali ovo je... A idi do pičku, mati. Ovo je, brate... Ma ne seri, ma ne razmišljaj o tome, šta te boli kurac? Ne budem razmišljan, kada setim se, brate, ja taj krevet, mislim... Da je sposoban da tako nešto uredi.
Ja samo pravi... I da mu nije... Pravi se gore, da ja ne pravi ni njemu ni njoj, tu. Nego ni sebi. Mislim, što ti treba da o tome razmišljaš? Smejaćeš se tome, Saša. Sve sam je to rekao pred 50 minuta. Praviš budalo od sebe. Praviš budalo od sebe, nemoj da se ljutiš. Kad ti ja kažem, iskusti dule kad ti kažem. Opusti se. Zagrli me nežno i ne skiraj se. Da, ide se drogirom da ne moći sjaja. A koji ti je kurad? Što kaže Duško? Znam ja da je lako to reći, ali ja sam bar nešto preživeo slično. Ma, Duško, znam ja to, neću ja... Preboleću, ja da, znam, moram da pregolim, nema šta. Pa toj džiberki dižeš no, cijelu i sad praviš od nje, ko je jebe? I sad bi si ko je ta da vidimo ko je ta, kao što bi ja... A boli me, nekad ja, ali neko drugi bi došao. Zvijezda Balkana, boli me uvo, šta mene zabole za to? Šta nije bitno... Šta? Meni je bitno da ja... Da kažeš, jeli kučko, što si spavala u ovom krevetu? Ne, ne, nego on, što mene briga, bre, ti viš da ima, koliko ih ima, bre. Stani, ti možda saznaš još 1000 stvari koje će da te povrediti. Već sam saznala 1000, ali me povređuje da on me povređuje da on može tako, ako je to istina, dovede nekoga spava u našem stanu, da spava u mom krevetu, u mom krevetu. Pa mogu da postoje mnogo gore stvari od toga, pa ništa, to je prošlost, zaboravi to, nemoj da ispituješ. I ako čuješ nešto, znači ne treba da razmišljaš o tome. Ti mi iskuči mi svoja koža, majke, ne iskuči mi svoja koža. Pa šta su sve o meni pričali, iako nisam bio na televiziji? Znači, ceo grad bruja, koje kakve budalaštine. Budalaštine, znači, bukvalo. Ja ti pošteno kažem, ja jesam posle 2 godine, 3 možda kad mi pukao brak, stvarno odveo jednu mlađu ribu, da kažeš, odveo sam u Mosku bila neko vreme sa mnom tamo. Pa šta, to niko normalno? Da bi napravili priču da sam ja našao neku klinku, i da sam ostavio Nelu i decu i da sam otišao u Moskvu. I kome zna, on zna šta je. Da. Voli me muda. Znaš kad sam se pravdao? Nikad niko. Da, ali da, to je druga stvar. Ti si to radio, ovaj neko meni radio. Ja sam joj rekao, ona meni kaže, pišu sigurno da svašta tebi. Neka pišu, meni ja znam šta je istina, šta nije. Ovo ne... Šta te zabole, Miša? Znaš mi je... Bolno je, brate, da radiš o tome da neko bio jadno, blam, muka, teško, da neko je bio u tvom krevetu. Ja mogu sve sada razumjeti. Neko u nečijem krevetu ubije nekoga i nema gdje na drugo mjesto da ide, pa mora da živi tu i da spava u krevetu kome je neko nekog ubio. Znači, nemoj da se trećeš glupostima, čovječe. Nemoj da zezaš na masimala. Bio, ne bio, kakve veze ima? Kakve veze ima, bre? Ajde, nemoj da se vratiš. Ajde, ti kažem. Kakve veze? Znači, postoje mnogo gore stvari koje se dešavaju. Šta bi onda? Ti bi onda skočila kroz prozor sad. Duše ovdje plitko nije mnogo. Nije ono što mislim. Možda je žika. Bez veze, mislim. Ne, samo sebi štete, ništa ti nikom drugom. Samo sebi. Jezim, Marko. Mnogo ti baš. Ovo je sikijaš. Pa podadala, gledaj podadala. Mm. E, da si moja Adriana, vezao bi se radijator sad 2 dana, samo bi ti mogu dao da piješ, ništa više. Kako ti kažeš? Šta? To je sve žika, bre. Nenormalno, normalno. Pa i da se desilo, to je život, znači to su stvari koje su iza tebe. I ne treba da razmišljaš o prošlosti, gledaj sadašnjost. Budućnost, šta te čeka sve. Uf. Što ne može ništa loše da te čeka, može te čekat 500 puta bolje. Ja da ti prvo kažem, sam rekao prvo što sam krenuo, pitali su neki novinari šta je kako, šta smijemo da pišemo, šta ne smijemo, pišite sve slobodno. Saška, joj. A koliko najduže može da treba? Najbolje da ti infarkt rokne, to bi bilo super. Možda ne, mi, žiga, možeš... ubiram, daj mi ruku da stigne, možda mi... Da, da. Daj ruku. Au, brate, samo mi to pali, majke. Ovako, ovo ste ovdje. E, hvala se ćemo. Adriana, dođi da mi pričaš. A što? Da te rokne infarkt ili možda mi... Sve ćeš probleme da rešiš, slušaj mene. Znači, ajde, nek te rokne, molim te. Nemoj, 1, 2, 3, ajde, ba. Mislim, šta sere, šta se uopće reći još gluposti? Baš me nerviraš. Ja sam samo nezgodno, da. Pa to je nervoza, nepotrebno, koji ti kao. Šta ko da imaš? Kao sviđamo se, a u stvari se zajebamo. Da, da. Koje ne sreći na što imaš? Kao foliramo ovdje se. Kao foliramo se. Ljubimo se posle 12. Meni se sviđa, ja njoj to kao, znaš, igramo se, igramo. Priznaćemo se 31. maja. Da, kad izađemo. Ja sam sviđa. Nećemo se ljubiti, nećemo ništa raditi. Samo tako. Samo ćemo da se pravimo priču. Pa ali to ne valja. Jako se pogledamo se bolje 20 puta, ne od slučajno, čisto pravimo priču. Da, ja. Sve to za ljude, što je? Sve to za ljude, sve to zanimljivo. A napisuješ, šta može da mi se desi? Zdravlje mi je najbitnije. Ne, ne, samo s***.
Ruka. Volite da pitaju ko je spavao u tvojom kretu, tvoje bitke. To je mnogo važnije od leve ruke i noge. Poslušaj me kad ti kaže. Ajde još se ne želj. Nemoj, ja nemoj, duško da mi s tome iritiraš. Mamo li mu je, zamisli. E, kad bi tako pričao, možda bi bilo pismo drugačije. Pa nema na kontraša. Da, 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 kad bi pričao, mamo, što mi to pošto kad direte, pa nemoj tako. A šta je boli guzeš za me? Ona ima svoj život. Naravno. Ima uslove sve da počne vrhovski novu fazu svog života, da bude kraljica. I to te kakvu fazu. I šta onda? Znači, dobro, ovo valja za šou, što bi rekli. Da, plaću ti ne. Plaću. Ali samo nema šapi na uvo da je to... Da mi znamo da je to zbog. Da ja prođem. Da ću ja onda kažem, aj hojko, ajš malo. Malo, malo infrakt, malo, malo kap, ove, da me strepe, to je dobro za šou. Znači, da bit će te plaću. Da, da, da. Nosim te odmah da kapim, da misliš. I odmah naslovno je Kija, da. Kija zbog svoga doživjela... Ne, zbog kreveta. Ja sam se sprdala, a njoj je Jare umrlo. Kad se ona brinula o njemu, umrla je Jare. Da je bilo proliv i umrlo. Krivila se ovako, tako sam Jare. A brinula sam se, vjerujem, ona brine o meni, sada sad ću ja da dobim proliv i iskrivim se. Evo, već me krenuo da me probada. Ovdje mi je spavalo Jare. Ti si samo malo već umrlo. Da, ja sam koza. Ti si mali konjić. Ne, hvala, ne, hvala. Ne, hvala. Mama, da ide ste pogleda. Ba, to je moža, ali u privatnoj. U privatnoj? Da. Ali iste, isto rađe kao to. Ah, da li ovo imaš peru, ti bi se popula neko trolje? Peru, nekuću. Baš ti je porasta, ko? Meni? Ja ne znam što ne znam. Ne, sad nema ti sad je dobro. Da pogledam jednom nešto. Pa, češta mi je. Ja čekaj, ne znam da bi kažem ništa, ne znam da bi ne znam. Ja sam već sa tri stvari saznala, nisam se nervirala. Eka sam baš madriga. Ali mogu sad. Pa mogu, pa mogu. I to da me svi žal, kao sam je žal, kijek. Ako je to tačno, ja sad račem film, ne znam koga sam ja upoznala sa Kovačevom kosu. Ma šta? Ana je sigurno. Da, da. Ana, ti sigurno. Jednu znam. Dve znam. Kova džamko. Čega se vam treći? Ba, viš da nije normalno. Jedna jesna. Malo pukla, ti kažem. Znaš? Dosadeš. Zvrte prolaze udarla kih probaja. Da. Nekada je tako blag. Viš čim je u krevet ovako po cijel dan, viš da nije normalno. Nije tačno. Nisam tačno. Dobar dan. Pomeren mi je zad. Dobar dan, tu Ugo. Evo, vraća. Nismo se videli dugo. Budu mi saznala, to tačno. Zataviću ću ga kodim rukama. Nemoj se družiš sa njom za kaznu. Imam tešku ruku, zna on. Sam ga jednom nokautirala. Kad sam zadala me pri... ono, mene prevare, ja... Kažem, mene, udari me, ako će ti biti lakše. A nije ti ništa ona krije. Ja ga udarila i bilo mi lakše. Alo ti, ništa ti, ona nije krije. Ma nije, pa ti nije ni pomenu njega, bre. Njega? Šta nju, ne nju, bre. Ma kakvi nju? Njega, bre. Ona ima sad ti... Kako, pa ima... Znaš koliko devojaka im trebate zadaviti sve te devojke? Ti normalan. Ma lakše mi njega jednog. Sve te devojke treba zadaviti. Ne kažem, treba vremena sve zadaviti. Pričamo o nekim životnim situacijama. Ne mogu da stignem to. Ako mi lakše njega jednog, to je to. Ne bi ja nikome, veri me, ne krivi, možda ti Delić. Ne krivi, pa, njoj pisao. Njoj pisao. Ma ne, sam ja tebi pisao, ali se ne sjećam. Šta sam te pisao? Nema problem sa time. Gde se spremaš? Problem sa njim, brat. On je taj koji je meni muž, nisam i on. Šta sam ti pisao? Šta sam ti pisao? Ja toliko je znači... Igra istine, pa da budemo što lepše, da budemo lagani. Ma čudo je ovaj internet i ovaj jadama. Ma da. Pa šta ti vrediš da se plašiš? Moć komunikacije. Čega se plašiš, Miljana? Mogućnost stvari komunikacije je velika. Plašim se povrađaj. Olakšat ćeš sebi taj dan. Tenzija, oko nas je tenzija, mi te oči zaboravim. Sad ću vam, brate, sad da bacim ovu kafu u pičku, brate, od radosti.
Peva mi nešto. Peva. Znaš što sam ovaj? Kad sam pijan, neću da pogrešim.